Ako vam je potreban brz kolač, bez kuvanja i bez pečenja, a volite ukus Jaffa keksa, onda ste na pravom mestu. Ostanite uz mene. Pripremu ovog kolača započinjemo tako što u jednu manju šerpu sipamo 200 ml bilo kojeg soka od pomoranče. Koji god da kupite, odgovaraće. I sad ćemo tu dodati 100 g maslaca, 100 g crne čokolade i 5 kašika šećera. Nosimo sad to na vatru da se otopi i samo da provri. Dok sačekamo da nam se na šporetu sve otopi i provri, mi izlomimo 2 pakovanja piškuta. Taman dok ovo uradimo i smesa na šporetu se otopila. Kada provri, ostavljamo da vri 10 sekundi, skidamo sa vatre i odmah prelivamo piškute. Sad promešamo ovako da ova tečnost prođe svuda i da piškote je upiju. Kada više nema ove vode na dnu, tada je mešanje gotovo. Uzmemo jedan manji pleh, ne veći od 20 puta 30 cm, zato što ovo nije velik kolač. I sad sipamo cijelu ovu smesu za korvu, a onda je lepo poravnamo. Kada budete ravnali, malo pritisnete da sve to lepo legne. Pošto smo poravnali, nosimo u frižider. Sad pravimo filu. Na redu je moj čuveni spas za velike vrućine, kao i za godišnji odmor. Kad želim da imam kolač, a da ne utrošim puno vremena ili mi je jako toplo, ja koristim ovu Edgerovu smesu za krempitu. I sad na krempiti piše da je potrebno 800 ml mleka, ja to ne radim, ovaj put sipam 500 ml i mutim sve zajedno. Umutimo, vidite koju gustinu treba da dobijete, i sad stavite ovako sa strane. Uzmete jednu drugu posudu, može da bude nešto manja, i sad uzmemo 180 g šlag krema od vanile. Može i 180-200 g običnog šlaga, šlag krema, kao i slatke pavlake. Ja bih umutila 200 ml. I sad ovdje dodajem, piše 360 ml, ali ja dodajem 300 ml mleka i mutim sve zajedno. Umutila sam šlag krem, ali nisam pregusto. I sad ću da stavim ovako umućenu krempitu, pa ću da dodam ovako 2 spatule i da umutim sve zajedno. Pa opet 2 spatule i umutim zajedno. Nikada retko ne dodavajte gusto. Sad promešate da vidite da nije ostalo na dnu. Obično uvek ostane na dnu, pa mora još jednom da se umuti. Da, tako je. Sad sam ja to sve umutila. Ovdje sam ostavila šlag krema da imam za dekoraciju. Sljedeće što mi treba je 2 pakovanja Jaffa keksa, to je 300 g. Možete da naseckate, a možete i da ređate, kako god da želite. Mislim da ću naseckati 1,5 ovo pakovanje, a onu drugu polovinu ću iskoristiti za dekoraciju ukoliko prežive. Često puta tako ostavim nešto za dekoraciju i dok mi torta ili kolač odstoje u frižideru, ja se vratim i ono nema. Ja mi pojeli, mislili da ti to ne treba. Ostao ti višak i tako to ti izgovori. Čini mi se čak, iako nemate 2 pakovanja, da bi jedno bilo sasvim dovoljno. Evo otprilike 1,5 naseckan. Nisam baš sad ni merila, ni brojala, nego samo otprilike. I sad mešam sve zajedno. Dok ovo uradim, taman mi se i onaj deo tamo u frižideru koji sam sklonila ohladi, pa je spreman za rad. Sve ukupno, ne znam da li vam je potrebno pola sata da napravite ovaj kolač. Tako, sad smo ga izmešali. Izvadimo kalup iz frižidera
i sad cijelu smesu prebacimo preko kore. Lijepo sad sve poravnamo, malo ovako pritiskajte da vam nastanu džepovi vazduha. Prvo dobro ispritiskate, pa ćete onda poravnati. Možete čak i ovako da ostavite, neće ništa da fali, nego da vam bude tako namerno sve kao dekoracija. To bi bilo to, poravnala sam. Sad ću da uzmem ovaj ostatak šla krema. Ovdje ću da dodam malo kakao, pa sve da zajedno izmutim. Dodajem kakao da napravim kontrast na ovom žutom kolaču. Možete da dodate otopljenu čokoladu ili Nesquik ili šta bi to još moglo da bude. Može biti Eurokrem. Malo ću ovako da namažem sa ovim šlag kremom od gore. A onda ću pred posluženje da dekorišem Jaffa keksom ukoliko mi ostane. Ukoliko ne ostane, što da vam radim? Biće bez Jaffa keksa. To bi bilo to. Ide na dobro hlađenje. Kada se kolač dovoljno uhladio, skidam obruč. Ukoliko nemate ovakav skidajući obruč, možete sve u neku đuveč tepsiju da stavite i onda posle malo da se pomučite oko prvog parčeta, pa posle da sve to ide lakše. Tako. Sad još malo, ako je potrebno, popravim ovako okolo. Mada mi se čini da mi ne treba. To je to. Sečenje i posluženje. I da vam pokažem kako izgleda. Pogledajte. Fantazija. Ostalo mi je malo dekoracije, tačnije ostalo mi je malo Jaffa keksa. Nisu baš sve pojeli, pa ću moći ovako malo da ih dekorišem. U ovom kolaču imamo sve. I izgled i fantastičan ukus, a napravili ste ga za samo 30 minuta. Prijatno!